ima ta neka priča da su ti, da kažem, tema pametnih gradova i digitalizacije, da je to tema za, ekskluzivna tema za neke velike bogate gradove. Ja moram da kažem da iz nekog mog iskustva radio sam u svim zemljama centralne istočne Evrope, manje više taj posao, to nije tačno. Dakle, upravo su lideri u, primjeni tehnologije mogu da kažem nekom javnom sektoru, u lokalnim upravama, gradovi komplikirani, dakle neki, da kažem, srednje veličine ili mali srednji gradovi. Ima puno razloga, ne bi ulazio u to zašto je tako, ali ti neki veliki bogati gradovi su počeli sa uvođenjem tehnologije informacionih pre 30-40 godina i sad je te silo se jako teško, tako kažem, razbiti, ujediniti, a tehnologija sada, taj tehnološki iskorak može da se radi, da kažem, ne tako skupo, jer po meni je sad privilegija da tako kažem manjih sredina, dakle brže mogu da uđu to i to je neko kraj za pilot u tom, smislu. Da sve što se radi, sve servise koje, tehnološke servise koje grad vodi, će voditi, treba da imaju taj glavni cilj, možda baš reći jedini, ali glavni cilj da uvedu što da kažem više, ali što kvalitetnije usluge za, građane i za za poslovno okruženje. U tom smislu mislim da Pirot, pošto znajući šta je već urađeno i kakvi su planovi za dalje, mislim da imamo ogromnu šansu i kao što će biti lider u, recimo, za slobodnu zonu i praktično regionalni centar, ima velike šanse i mislim da je na dobrom putu da bude primer jednog, da tako kažem, digitalizovanog grada, u ovom smislu kako sam naučio sve kao i da bude lider u Srbiji, ne samo i naravno i šire.